Pošto je nekima od nas izuzetno bitno kako kenjamo u prirodi i već dugo pokušavamo da nađemo pravo rešenje, imamo nešto sjajno. Crep Strap. Ultimativni outdoor komfort sa najboljim sloganom za opremu koju smo skoro čuli, ili number one gear for number two. Za više informacije o ovom proizvodu nemojte nam se obraćati, link je u opisu. Hajde da se uozbiljimo. Dajemo vam par saveta, tipsa koji će biti od pomoći u nezgodnim, neplaniranim situacijama. Nisu svi life saving, ali će značiti. Tip broj 1. Kako da znaš gde su ti bitne stvari u rancu? Kada se na terenu desi povreda, mora se brzo reagovati. Naši rančevi uglavnom imaju jako puno džepova i pregrada, a puleri na svim ziperima ranca su uglavnom iste boje ili u tonu ranca. U ovoj situaciji se može desiti da se jako zbunimo i da ne znamo gde smo ostavili prvu pomoć. Zato je dobro da prvu pomoć i sve neophodne obavezne stvari držimo uvek na istom mestu u najpristupačnijem delu ranca. Dodatno, pre početka akcije recite svima gde su u vašem rancu vaše bitne stvari. Čak i sve ove pripreme koje smo naveli nisu nekada dovoljne i šok može biti toliko veliki da se i sami zbunite. Zato predlažemo da na puler zipera džepa, u kome se oprema nalazi, stavite dodatno parče prusika ili drugog materijala, izuzetno jarke boje ili boje koje odudara od svih detalja ili boja na rancu. Ovo će možda nervirati one sa OCD-em, ali kada stvarno zatreba, ovo može biti od velike pomoći. Kao što smo naveli, pod bitnim stvarima podrazumevamo prvu pomoć, čeonu lampu i opciono nož. Tip broj 2. Komad prusika 2 mm. Ne smete da ga koristite za tehničko penjanje, abzajl ili sidrište, ali komad ovog prusika vam može biti od pomoći. Veličina koju ja obično nosim je 2 raspona mojih ruku, što je oko 3 metra. Zašto ovoliko? Pa, to mi je dovoljno da napravim 2 pertle, ako zatreba, ili 1 pertlu i da ostane dovoljno za još nešto. Da naglasim, kad god skraćujete prusik, bitno je da same krajeve prusika spalite da se ne bi dalje rasparali. Ovaj komad prusika je jako lagan, ali može poslužiti za dosta stvari. Zamenska pertla, zamena pokidalog užeta za zatezanje na šatoru, na njega možete okačiti kompas, nož ili slično da ne izgubite, može da posluži za montiranje i zatezanje tarpa, može poslužiti za imobilizaciju. Ovim prusikom možete iseći drugo uže ili prusik, verovali ili ne. U slobodno vreme možete vežbati i vezivanje čvorova na ovom prusiku ili da okačite vašu zastavu u kampu. Idemo do toga da čak može biti i držač toalet papira, a u trenutku krajnje dosade u kampu možete plesti narukvicu. Ja ga u rancu nosim ovako. Namotan na streps za podizanje ranca, u kapi od ranca zakačen za šnalu za ključeve ili u prvoj pomoći da ga ne bih zaboravila. Tip broj 3. Duct tape. Nezaobilazna stvar u vašem rancu. Naravno, nije potrebno nositi ceo kotur ako ne morate. Na vama je da procenite koju ćete količinu poneti, ali gledajte da je dovoljno da bar par puta obavijete oko cipela ako slučajno otpadne đon. Ili ako vam je lakše, 2 metra vam je sasvim dovoljno. Ovo je najkorisnija i najuniverzalnija stvar koja vam može koristiti za sve popravke na terenu. Za šta može poslužiti? Ako se desi da se raspadnu, privremeno pričvrstite đon za cipelu. Ako pocepate neki deo opreme, podlošku, vreću, odeću, šator ili ranac, možete ga koristiti kao zakrpu. Da zakrpite flašicu za vodu ako je pukla. Može poslužiti za imobilizaciju. Ako je štap pukao, možete ga reparirati, ali samo privremeno i pazite kako to radite da se ne oslanjate previše na njega kasnije. Možete ubaciti neko drvce ili nešto unutar šipke pa da povežete pre spajanja. Isto može iskoristiti i da zakrpite šipke od šatora ako puknu ili ako se slome. Da popravite ramenu ili bilo koju drugu gurtnu na rancu, ali opet kao i kod štapova, naglašavamo, samo privremeno. A ako vam zafali, možete napraviti šolju za vodu, činiju za hranu ili čašicu za rakiju. Nećete verovati, ali čak i papuče za kamp. Opet, samo ako vam je izuzetno dosadno. I još mnogo toga. Mi duct tape nosimo ovako. Na štapu, oko upaljača, oko astrofolije, oko plinske boce. Ovo je možda i najbolje zato što će vam obezbediti najveću količinu duct tape-a i kada je hladno, lakše ćete držati plinsku bocu. Da naglasim ponovo, nije nužno da svih 2 metra duct tape-a bude u jednom komadu. Šta je dobro kod duct tape-a? Lepi se bukvalno na sve površine. Lako se cepa pa vam nisu potrebne makaze ili slično. Jako je otporan na vodu i možete ga kupiti bilo gde. Mala napomena, izbegavajte jeftine duct tape-ove, prilično su loši. Tip broj 4. Smanjite sve, pastu, sapun i slično.
Kada počnete da pakujete stvari u ranac, one koje smatrate neophodnim, bez obzira da li su stvarno potrebne ili vaš lični luksuz u pitanju, jako je bitno da obratite pažnju na ukupnu težinu svega što nosite. Probajte da nađete mala putna pakovanja za paste, četkice, sapune, šampone, kreme za sunčanje i sl. A ako ih i ne nađete, i ovo može poslužiti. Istisnite višak paste za zube iz tube. Procenite koliko vam treba za tih par dana i ostatak jednostavno istisnite. Isecite parče sapuna, nemojte nositi ceo. Skratite držku od četkice za zube. A ako koristite plastičnu kašiku, viljušku, skratite i držku od njih. Odbacite svu nepotrebnu ambalažu proizvoda i spakujte ih u ziplock kesice. Naprimjer, sadržaj konzerve isipajte u ziplock kesicu. Em lakše pakujete, em ne nosite metal. A ako vas ide više u grupi, nosite samo jedan gorionik. Tip broj 5. Posle hajkinga izbacite svu opremu na pod i pregledajte je. U videu vam pokazujemo stvari koje smo nosili na vikend akciju sa šatorom i kako bi moglo da izgleda pregled opreme. Ovo je dobra prilika i da proverite da li je nešto od opreme oštećeno ili je potrebno zameniti. Napravite 2 gomile sa stvarima. Na jednu ređete stvari koje su korišćene, a na drugu koje nisu. Ovo je odlična stvar da proverite sami sa sobom šta vam je zaista trebalo, šta je moglo da zatreba, a šta ste nosili na leđima bez potrebe. Nemojte se začuditi kada vidite koliko ste nepotrebnih stvari poneli sa sobom. Na ovaj način vežbate i sebe da budete što efikasniji u izboru opreme i da se držite samo obavezne i potrebne opreme. Ali da ne bi uzeli ovo zdravo za gotovo. Nisu sve stvari na nekorišćenoj gomili nužno i nepotrebne. Moram da naglasim da svako doba godine i svaki tip akcije, jednodnevna, dvodnevna i sl. Povlači sa sobom pravila pakovanja i neophodnu opremu. Zato planirajte svaku akciju pametno i detaljno, a kako vam iskustvo bude raslo, tako će vam i ranac biti sve lakši i lakši. Ovo su samo neki tips and tricks koje smo vam pokazali. Biće nam drago da u komentarima dodate i neke svoje. Verujemo da postoji još gomila drugih jako korisnih. I dok čekamo vaše predloge, napravite jedan like i subscribe na naš kanal i podelite video prijateljima. Vidimo se u sljedećoj epizodi.